Ti si odleteo od Tevra, daš koliko? Gle, ja snimam ga upravo, brate, znači, leti lik, ode skroz do shipping yarda, red. Ja mislim da su njega ovi moji točkovi odbacili toliko. O! Izbacili ga iz igre, Tevra! Toliko su ga bacili Kao točkovi daleko. cheater, ispalo je ako da je cheater. E, toliko su ga jako lansirali moji točkovi da... Majke mu ga. Gađi, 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 gađi. Platt braucht Munition. Platt braucht Munition. Was ist los? Das ist Nord. Können wir da weg? Junge. Bio sam dvijek u njegu žuču. Pao snajper. Bravo, bravo. Slušaj da ćete imali like ovih na krov ovdje, ako ćete dojete gledajte čisto da rokate i vi, brate. Jebite im kevu tu, ja sam došao ovdje na ovaj zastupu. Zgrabio sam, brate, lođe, ja sad ću da doletim na problem. Ah!
Tuli se moča. Tuli se moča. A verovatno zato što su kao samo transportni, mada ono ga, ovi atak ga vozilo na 286. Kako, 200? Evo ga, 288, tamo stoji. To jest evo ga, pomera se. 290. Sad će pređe ulicu. Vidiš ga? Da. Promoš. Pomoći. Dimi se, pogodio sam ga, samo što nije umro. Nego nemam ovu municiju. Uradi to od brata svoga. Idem. Evo ga, neki lik hoće da uzme kamion, jao, nemoj da uzimaš kamion. Kaži mu što će raditi. Ovdje su iza da infantry iza Gdje? Iza kamionov. Brzo ovdje dolazi do vrati. Stižem. Znači iza ovog repair sranja su dvojica, trojica drži. Skinuli su. Bio sam pet litova. Son i ja bežimo sa kamionima nazad do baze, donosimo municiju. Gde ste pičkava matrina bre, ceo skvad sam ubio. Koco brate moj, koco. Gde si koco? Ovi sad brane naš ovaj flag. Dobre, izlaj ih ubio BTR. Ajde, BTR je tu, koga jebe, idemo da vidimo ovaj njihove psi. Ko tu bio, kod su? Krumen bre, ušao je tu napred. Čak. Uđi u bazu. To kao, pravim se da ih ne vidim, čekaj, pravim se da ih ne vidim. Bavali sam vozom. Ne znam, mrtav sam. Mnogo brzo. Na zemlji se pasu. Da, ovo vozilo više ne može funkcionirati. Sjebano. E, sad ćemo doći u misu da smo zemlji. Da, pokušavam da pretrčem ovom nekako što roko. Idemo da sjebimo ovo vozilo. Ajde. Je bio tu hub unutra?
Da, da, sjebao sam. Nemoj me zajebavati. Pada sad sve kao domino. Tika na vreme ne uradiš to, znači imali su cijel onaj staging time da dođu da naprave polu. Šta radiš mi sam? Sve bavim se kao Terminator ono. Šta? Žive sam. Znaš od Terminatora kad dođe onaj pa kad ih udara sa strane. Sve što udarim pozadi. Leđa bio jedan. Sam ja ušao kuda. He's behind you, man. He was behind you. Pazite se, nije tačno mark. Da, da, zato sam im pošao. Aha, ispred tamo negdje. Da, skinuo mene, skinuo i mene. Da, da, da. Gdje, gdje, gdje? Ubio sam ga. Ispred kamiona, da. Čučao je, da, da. Ovdje ispred kamiona čučao. Digni, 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 ima ih još. Ima ih još, ima ih još. Nastavio je glasno mi. Nema, počišćeno je. Dižite nas, ovdje bežimo. Gdje mi se nešto? Malo je. A to je već je... E, neko uništao, uništao neko. Kažem, ja sjebam se. Sama ih tu sa leđom da... Bio sam. Tu odakle sam, odakle se video vatra da puca, brate, tu si bacio bombu. I ja mislim da si ga ubio. Ajde na pucanje. Bio sam ga, pokušao se da preskoči zidu. To je to. Kaveruj, kaveruj još. Garantovano su stavili minutu, mora da je deminjeno. Sad ću pokušati da ne. Neko pored mene prolazi, pored zidu. Na 300, mislim, 105. Pao je skinuo. Skinuo sam tog jednog što je ušao unutra. Kažem, ja ulazim s leđa. Ubijen je samo jedan. Ubijen je. Dolaze još